Govoreći u istoriji lepote, Umberto Eco je rekao: o lepoti govorimo kad u nečemu uživamo, zbog njega samog, nezavisno od toga da li nam pripada. Mali princ je verovao da samo srcem dobro vidimo, a da je suština očima nevidljiva. Stari Grci da u lepom telu živi lep duh. Više ne prolazim. O lepoti kao prenosivoj kategoriji i svemu lepom što joj je život dao, priča ona ista devojka po imenu Olivera, kojom je oženjen Đorđe Balašević i koji joj je uz ono Olivera poklonio i ono Balašević. Ovo je njena priča. Mislim da sam nje polako postajala svesna u trenucima kada su odrastale recimo moje ćerke, pa prepoznavajući znači nešto slično ili komentari, eto pa ona ima tako lepe usne na mamu ili liči na i tako dalje, je nešto što je lepa indikacija da je lepota kao lepota sama po sebi u funkciji kada je prenosiva, kada ima eto tu neku genetsku dobru potku i kada se ona prepoznaje u deci, u okruženju. A mislim da ta svest o nekakvom eventualnom mehanizmu ili stavljanje u funkciju i tako dalje je negde, mislim da sam tu vrstu egzibicionizma koju je podložan svaki čovek negde još u sportu onako dobro konstatovala i izživjela sa i nekim lepim sportskim rezultatima, a da kasnije to negde je deo, kako da kažem, samo čovekovog identiteta. O majčinstvu, žitku gajenja dece i nesebičnosti prema njima, Olivera nastavlja svoju priču. Kad god sam u prilici da se predstavljam, mislim da se prvenstveno predstavljam i deklarišem kao big mama. Kao neko čiji je to onako najvažniji instinkt i najvažniji motiv i jedino što ima smisla i kao rezultat i kao inicijativa i tako, to u svakom slučaju jesu deca. Moje lično opredeljenje je upravo to. Često komentarišem, jedine noći koje ste prespavala van kuće su bile one kada odlazim u porodilište, rodim sledeću bebu i tako. Ali nekako se to u trenutku kad sam završila srednju školu zaista samo razmišljala o tome kako bi jako voljela da imam bebu i kako je to prekrasno. I tu se sve završavalo, svako razmišljanje, samo da ja imam bebu i da je ona tu kod mene i kako bi ja tako zajedno sa njom odrastala. Negde sam verovatno, kako to obično biva, krajnosti u životu, verovatno svakog u nekom svom primarnom instinktu i želji, uvek su nekako krajnosti prisutne. S jedne strane, strahovito volim decu i uopšte sam onako, da kažem, opsednuta, gotovo neuračunljiva kada je reč o deci, a s druge strane sam fiziološki, nažalost, limitirana jer sam ja RH negativna i to je za mene strašno bilo negde bolno saznanje da me to negde kao određuje, eto koliko ću ja dece da imam u životu. I mislim da bih zaista da nije tog faktora imala mnogo, mnogo više. I nisam nikad ni prestala, evo i danas razmišljam i posle Aleksa i posle njih troje da eventualno pokušam još. I sanjam zaista o tome. Rekla sam deci, ako vidite da sam ušla u kuću zaduvana i da nosim neki smotuljak na grudima, a neko zvoni na vratima, ne otvarajte kapiju. Ukrala sam bebu. I tako, jer kažem, zaista sam bebama onako prilično blažena uz njih i mnogo sretna, mnogo mirna. Ali ih nikada zaista nisam doživjela kao nekakvu isključivu obavezu, kao neki napor, kao neki strah, nego naprotiv samo inicijativu i za neku ličnu evoluciju, za neki lični razvitak. Pa evo, ja sam recimo
rodila Jovanu sa 19-20 godina, odmah zatim Jelenu, pa sam onda upisala fakultet, pa nakon fakulteta sam počela da radim i bila sam izuzetno sretna, jer sam opet bila u društvu dece. I onda sam, eto, došla i u situaciju sam rodila Aleksu. Tako da mi je to negde onako fascinantno, ali eto i niz nekih drugih okolnosti zbog kojih kažem da sam njih troje naučila 4 puta da hodaju, ali opet sa onom neuračunljivim optimizmom kakva jesam kad su deca u pitanju. Nedavno sam dobila pozivnicu iz sportskog društva Zrenjanin, odnosno opštine Zrenjanin, da prisustvujem kao verifikovani tamo reprezentativac i naravno član reprezentacije koja je trebala da otputuje u Moskvu na olimpijadu 80. godine. Naravno, umesto na olimpijadu, ja sam rodila Jovanu. I kada je stigla ta pozivnica, ovako mala, ovako slatka jedna pozivnica, sad ja gledam tu pozivnicu, gledam moju Jovanu i mislim da nijednog trenutka nisam zažalila, jer osim sećanja i uspomena na takav jedan izuzetan rezultat, odnosno takvu jednu vrednost, biti učesnik olimpijade. I ono što je danas Jovana, nema dileme uopšte. I što su moje deca. I dalje je o ljubavi reč. Ovaj put o tome koliko je Đorđe za sve kriv. Pa jeste pomalo i on, jeste. Mi kad smo se upoznali, vrlo ubrzo našeg upoznavanja je i krenula, usledio izlazak ploče, tad nisu bili CD-i, ploče, moje mami ima stomatuske slike i tamo se između ostalog nalazi pesma Neki novi klinci i tako. Sve smo mi to slušali zajedno i odvojeno i kako god i polako kako nam je druženje tako bilo lepo i skladno, jer ja sam zaista bila ushićena upoznavanjem sa njim, ali iz razloga što zaista on nije imao tako isključivi stav prema meni kao prema devojci ili kao prema ženi, nego vrlo već kakav je neposredan i spontan i to sve. I uglavnom je prilično bilo duhovitosti u tom našem druženju, smeha. I ja sam negde bila onako prilično ohrabrena i egzaltirana i za takvu je to jednu želju da, Bože, kako bi bilo kad bi bilo. I nekako sam bila povedena, možda i zavedena za neki utisak o tom nekom, kao neka ljubavna priča iz ruskog filma. Onako, ja sam kod kući, cela kuća miriše na vanilu, na kolačiće, sa rumenom dečicom, a on je tako jedan divan i veliki umetnik. I donekle jeste tako, jeste ostvareno upravo tako. Ali, kažem, bilo, ohrabrila se, on je nešto pričao kao, eto, Božidar, kao, znaš kako bi to bilo, kako bi bio Božidar i kako bi izgledao Božidar. I onda već kako je to krenulo i ja sam, naravno, konstatovala, eto, i to, da sam blagoslovena i da imamo nešto značajno rođacima da saopštimo. Iako ih nije bilo puno, ali bilo je. Naravno, sve vreme trudnoće sa Jovanom, ja sam zaista bila ubeđenja da je to Božidar i tako, ali eto, rodila se Jovana, porodila se u Mađarskoj, takve su bile tada okolnosti, nažalost, hepatitis u našem porodilištu u Novom Sadu, a između ostalog u Mađarskoj se već pojavila, odnosno bila u praksi upotreba injekcije Rogan koja se daje ženama koje su RH negativne, da bi eventualno obezbedili i dali mogućnost za eventualno još narednu uspešnu trudnoću i tako. Govoreći o njegovoj osobenosti i nepredvidivosti, Olja se seća i njihovog venčanja. Pa on je u svakoj prilici zaista krajnje duhovit i mene je zapravo to fasciniralo, jer ja sam negde bila krajnje zbog sporta i zbog odgovornosti što sam rastala samo uz majku i starijeg brata.
nosila prilično breme odgovornosti i upozorenje s majčine strane, kao ženi nije lako, devojci nije lako, drugačije su društvo tretira devojko, drugačije muškarac i tako. I u sve te nekakve tradicionalne nadzore, konzervativne, onda kroz sport pogotovo ta jedna visoka svest i odgovornost o razvijajući svoj individualizam, svoje rezultate i sve to socijalizujući naravno u svojoj sredini, onda sam se, kažem, upoznavajući Đorđa, toliko negde, ovako da kažem, bilo mi je lepo jer je on potpuno, da kažem, onako negirao, ali na vrlo jedan duhovit i spontan način, sve što je onako autoritet institucije, ne znam, uniforme, pa samo njegovo školstvo također, ponašanje u školi govori o svemu tome. Za mene je to bilo fantastično uzbuđujuće i ja sam mu se divila zbog toga. Naravno, sam čin venčanja je usledio nakon Jovane. Prvo se rodila Jovana, on je bio u vojsci. Nažalost, njegova majka je umrla dok je bio u vojsci, naravno iz pijeteta i tako dalje. I negde krajem njegovog boravka u vojsci, eto, odlučili smo da se venčamo, naravno ne uz neku naročitu buku i već kako to biva, parada, pijanstva i kiča. Uglavnom, ja sam poželjela zbog dece, pošto je Jovana već bila rođena, da ipak imam venčanicu i to sve, zbog fotografije i tako. On je rekao, pa dobro, a kao momak na pitanje kada će se oženiti, on je govorio u četvrtak. I stvarno je to bio četvrtak. Sjećam se da sam se ja obukla, on je pozvao Bilju Karastić i Jozu Bočeka, sa kojim je tada sarađivao, da dođu u Novi Sad, ima neko snimanje, pa da ponesu lične karte. On njima uopšte nije rekao da se ženi, odnosno da se mi venčavamo. I ništa. Lepo je on mene tako belu, sve odeveno u belo i sve ostalo, stavio u auto. Ja sam napred sedala kao mlada i on je vozio do matičara. Tamo su oni bili i naravno kad su videli mene, ukapirali su o čemu se radi, ali đole. A njegov styling je bio božanstvo, naravno, patike, farmerice, košulja sa majzarski kalfo, zavrnuti rukavi i prsluk i naravno okačio je beč koji je to vreme stalno konstantno nosio, voleo je Muppet Show. Imao je beč sa jednim od likova iz Muppet Showa, mislim, onako mladoženje umjesto onog cveta. I sve to meni je bilo divno da u momenta dok mi nismo došli do tih vrata i naravno kreće tu sad neka moja trema, ne znam zašto, bila sam se prilično uplašila, imala sam užasnu tremu i osjetila sam da onako da mi se tresu ruke sve to i sad otvaraju se vrata i kreće onaj svadbeni marš muzika i sad mi se polako krećemo i ja podignem glavu, naravno sve to snima, mislim, sve je ono ako gleda i ja ugledam čeka Đokicu Milaka, našeg matičara, Novosadskog, a koji je stanovao kod nas u ulici i poznaje Đoleta, naravno, od malena i kakav je već uncut. I sad mi se približavamo njime, čika Đokice koji ima onu lentu i do njega žena koja je takođe asistirajući matičar isto ima lentu i Đole ladno na mene, ako sa meni kaže, oho, kaže, pogledaj mis i prvu pratilju. Naravno da je to bilo smešno za sve ove koji su bili iza nas. Kao svedoci venčanja i tako. Naravno, on je to imao još dosta nekakvih svojih onako duhovitih upadica koje su doprinili da se ja da ne osjećam toliko tremu, ali s druge strane, svi su se dobro zabavljali na venčanju. Zaista je to došlo nekako spontano i ležerno i ja nisam primećivala neku naročitu razliku i opterećenje njegovog konstantnog boravka i stvaranja i rada u kući uz nas i eventualno ti odlasci koji opet imao je sreće da to ne mora toliko i u tolikoj meri učestalo da radi, da je toliko odsutan.
Ali, tako da smo nekako, to je neka bila prečutna, da kažem, ako konvencija, odnosno dogovor između nas. Moje su obaveze, naravno, bile sve ono što su deca, njihovo odrastanje, njihova edukacija, pa i roditeljski sastanci, sistematski pregledi, treninzi, strani jezici i tako. A Đola je opet više bio posvećen svojoj misiji, traganju za, parsifalskom traganju za Svetim Gralom, i imao je tu zaista dobru podršku i razumevanje, ali i jednog prilično upornog i tvrdoglavog kritičara, jer mene je tako negde sport prilično, i moj trener Boris Pavlov, nažalost više nije među živima, koji je Rus poreklom i koji je doneo tu rusku tradicionalnu školu i preneo na sve nas. Ja sam negde to unela u našu, da kažem ovako, u naš odnos, kako sa decom, tako i sa njim. Mislim da je više njemu bilo teže, što nije imao radno vreme, nego nama, što je bio konstantno prisutan. Čim došla i prošla, meni pade na um, i to je moj par, i prvi put je vidim, ali poznajem ju. Govoreći o vlastitoj opevanosti u stihovima Balaševića, Olivera dodaje: i mislim da se jedan umetnik baš tako lično i tako precizno poziva na neko komu je bio inspiracija. Za pravog umetnika asketu je sve inspiracija i ništa drugo. Znači, sve je samo inspiracija. I to zaista odgovorno tvrdim, znajući šta su sve vrednosti našeg odnosa i na kojim nivoima vrednosti, ponekad ne vrednosti, funkcionišu ili ne. Jer ponekad bi zaista nekakav istinski stav i u našem nekim internim, recimo, premišljanjima, razmišljanjima ili čak i sukobima, međutim toga nema, sve to promakne. On to negde zabeleži, registruje i op, eto ti, pesme, sačuvaj me Bože njene ljubavi, ili tako nešto, i pa sad, dobro. Tako je kako je, ali naravno, sve je to podržano sa naše strane, a opet, s druge strane, on sam bira svoj, da kažem, opseg situacija i ličnosti koje su mu inspiracija. Jer, dobro, ono što je, da kažem, ljubavna ili socijalna poezija, ima negde male tragove ko bi to mogao biti, ali mislim, pozivajući se na jedan malo transformisani stih iz jedne romanse, kaže: na se misli kada zora sviće. Mislim da oni to uvek onako više o sebi prema drugima i zbog drugih, što isto vrlo korektno uz primer daje svoj uvid i svoje saznanje kako je nešto doživeo ili možda kako bi voleo nešto da doživi. Mislim da je pre reč o tome. Skrenem nekad, slučajno ili ne, u onaj sokak kojim svadbe prolaze. Kada je reč o malim i velikim ljubavima vlastite dece i odnosu prema njima, Olja kaže: Pa, ne znam, ja sam sve to doživljavala kao insert iz nekog prelepog filma, te njihove dečije ljubavi. Jako sam sretna što su u meni našli sagovornika, što sam ja zaista to negde i tim infantilnim reciprocitetom, u smislu i mene u tom učešću, doživljavala sam tako otvorenog srca sve to, nisam osjećala nikakvu zebnju, nikakav strah, i nisam ih pretrano upućivala samo na eventualno ono što se zove posledica kao jedina mera vaspitanja u smislu upozorenja, desit će se to i to i tako, nego ja sam zaista iskreno uživala u onome kako, u onim trenucima i podržavala ih da je u tom trenutku njima to najvažnija stvar na svetu. I da zbog toga možda ne vredi sesti sad toliko učiti hemiju ili eto dobila je, ne znam, slabu ili je propustila nešto jer je zaista mislila na nekog mnogo i patila ili tako. Pa, ne znam, negde sam im dobar, onako da kažem,
i sagovornik, ali i prijatelj, upravo po pitanju njihovog tog emotivnog razvoja, njihovog emotivnog resursa, kako i na koji način. Intervenisala sam samo ukoliko se pojavi neka ravnodušnost na sve ono što nas okružuje, da li smo na članove u kući ili eventualno neko oko njih, na to bi zaista reagovala i presretna sam, svo troje su mi onako visoko empatično saosećajna deca. Evo recimo Aleksa ove godine, pošto zbog naše zauzetosti oko filma, Aleksa je sticajem okolnosti, njegov prijatelj se povredio, slomio je nogu u saobraćajnoj nesreći i to je delikatna povreda. Obzirom da nismo bili nigde na odmoru, on je svo vreme svog raspusta proveo sa tim drugom u njegovoj sobi, pošto je on bio, nažalost, i u krevetu nije bio u tom trenutku imobilizacije pokretan i tako. I to mi se jako dopalo, što je on toliko bio saosećajan, ali ne na onaj način, jer sam s vremena na vreme bih mu dala neke male indikacije. Nemoj pretjerano da se sad oko njega vrpoljiš, da nešto što skačeš. Nemoj prepričavati da se baš nešto pretjerano sad, ne znam, trčao, igrao si i tako dalje, ali tako gledajte neke filmove i to sve. I dobro je to razumeo, onako na jedan je to razumeo. I to mi se dopada što su svo troje takvi. Sledi priča o Aleksi i o njegovim prvim uspesima. Jako je bio sladak, jako. On je to tako malo, negde tu kao Đole karakterom, onako je uzdržan. On ne priča preterano o nekim svojim ambicijama, nekim svojim željama, nekim svojim učešćima negde. I on je došao samo jedan dan i rekao da je, u stvari usledio je poziv iz škole, na što sam se ja prilično onako presekla. Jer nije do tada bilo poziva iz škole. U vreme kad je Aleksa u školi, nazvala me njegova razredna i rekla je, kaže, imamo za vas jednu lepu vest. A naravno, Aleksa se negde onako muči s matematikom, jer nam nikom u porodici, verovatno genetski, nema nigde. Matematika je izmeštena, izopštena iz genetskog, genetske matrice. Svo troje su otprilike društvenjaci, Đole i ja isto. I naravno, on je nešto tih dana imao kontrolni, pa je to slaba ili nije, jedan ili ne, i taj dan treba da dobije. I sad javlja mi razred na telefonu i imamo za vas jednu lepu vest. Rekao, ja sigurno je popravio matematiku, ali zašto bi to trebalo? Verovatno je on želeo da mi to javi razredno, ona predaje srpski. Dobro, kaže, ona, znate na konkurs Elektrovojvodine? Rekao, kakve sad veze ima i matematika, Aleks Elektrovojvodine? Rekao, ove informacije ne idu jednu rečenicu. Bio je konkurs Elektrovojvodina i Aleksa je na njen nagovor konkurisao, odnosno svojim radom, bajka o Nikoli Tesli. I, kaže, osvojio je nagradu, osvojio je kućni bioskop i DVD player za nastavnika, odnosno za školu. I on se vratio se iz škole kući, sad ja na svim frontovima odmah dejstvujem. I ja kažem, jao, Aleksa, rekao, kako je to divno, ako ga uhvatim za ramena, rekao, kakav si ti divan muškarac. Rekao, zavisi, ti si sad nama pred Novu godinu, rekao, svoju jednu nagradu, nekim svojim zalaganjem, nekim svojim podvigom, nekim svojim radom, a tek za svoju razrednu. Rekao, kažeš, kako će tebe žene voliti, si ti njoj svojoj, ovako gleda, rekao, kako je to divno. Posle par minuta vraća se ono tate, pošto je i tati išao da saopšti. Ja rekao, šta je bilo, zašto si tako nešto, delo mi nešto razočarano. A, kaže, pusti me. Pa rekao, zašto? Pa kaže, saznao sam šta je kućni bioskop. Pa rekao, da, rekao, pa zar nije to lepo? To je, da, kaže, to je DVD player i ne znam, surround sistem, oni zvučnici i tako. Pa rekao, šta je, zašto te to razočaralo? Pa kaže, znaš, ja sam mislio da sam dobio kućni bioskop, ovako jedno platno i sedišta, par sedišta. To bi bilo jako lepo, zato što, i kažem, to je ta neka moja impresija decom, što ta čista misao, ta neiskvarena, odnosno ta koja nije višak značenja, kod njih nikad nema višak značenja. Oni ako se smeju, smeju se, ako plaču, plaču. I on je to kućni bioskop, na kraju krajeva naš jezik, shvatio zaista kao kućni bioskop. To nije DVD player i zvučnici. I tako da jeste, da, lepo je. Lepo se angažuje i on u školi. Kažu da deci treba dati poreklo i krila. Porodica Balašević sa svim onim dobrim koje je dala ovom gradu je tu.
Pa evo, kažem, pominjali smo u prethodnom delu našeg ovako poznavanja i to sledeće godine je 30 godina, 3 decenije, znači duže nego u Zrenjaninu gde sam rođena, kako živim u Novom Sadu i ja sam otprilike u odnosu na Novi Sad uvek onako na nivou jedne platonske ljubavi i jednog onako izdaleka obožavanja, da ta prisnost i kakav već jeste Novi Sad i upravo ga zbog toga jako i volim, što postoji to neka prividna nezainteresovanost i jedna latentna pretrana zainteresovanost, ali na nivou nekakvih predrasuda i nekakvog ličnog, prilično ličnog stava o nekome. Naravno, već moja osjećanja vezana za Novi Sad su sad već onako sve više kao neka definitivna odrednica i neka definitivna adresa i Novi Sad sam po sebi arhitektonski je za mene božanstven. To je grad sa širokim bulevarima, sa lakom prohodnošću i sada kada je značajno porastao broj stanovnika, pa samim tim standardom, evo i sve je više automobila na ulici, s kraja na kraj, opet iako ste pešice, za 15 minuta. Tako da mi je to sve fascinantno. Iz tih razloga se sve ređe i ređe upućujem u Beograd, iako poslom je zaista neophodno, jer sve važne institucije, pogotovo i za naš posao, su tamo, ali uglavnom gledam da sve sastanke zakažem vikendom i to na Novom Beogradu, da se ne upućujem u stari deo. I eto, i zbog takvog poređenja ja Novi Sad beskreno obožavam i volim i puno prijatelja nam dolazi kako kod nas u goste, ali samim tim što mi ja pričam da li moraju da vide Novi Sad. Novi Sad je božanstven i tako, jer je sad sve više generacija onih nakon raspada Jugoslavije koji nisu značajno putovali, pogotovo na ovu stranu. Ali što se, kažem, tiče ljudi, tako ja imam puno dragih prijatelja i kumova i konstantno upoznajem i nove ljude. Kod mene to nikada ne prestaje i negde sam... obožavam da budem na početku uvek, i po karijeri, i po prijateljima i tako. A, kažem, Novom Sadu smo mi kao porodica u svakom slučaju pružili razloge da nas vole i da nas ne vole i da nas podržavaju u svakom smislu, a opet s druge strane i da nas koriguju i to je dobrodošlo. Nikada se kod nas značajno nije navodila tema eventualnog odlaska ili traženja nekakvog drugog mesta, ambijenta, ljudi, gradova. Dosta smo putovali, ali da nas je negde tako nešto privuklo, nismo nikada imali dilemu. Pa čak i u onim najtežim okolnostima kada je došlo, nažalost, i do bombardovanja našeg grada i to prilično, a opet mi smo i dodatno imali otežavajući okolnost. Naša mlađa ćerka je u to vreme bila još uvek limitirana, odnosno pod povredom, prilično. I mi smo uglavnom zbog njenog statusa se uputili u toku bombardovanja. 5. maja smo otišli iz Novog Sada put Mađarske na banjsko lečenje iz Mađarske u Sloveniju i tamo smo dobili izuzetnu podršku, recimo u Sloveniji, ja kao sportista sa svojim kredibilitetom. Dobili smo garancije Miroslava Cerara da uđemo u zemlju i naravno mnogobrojnih umetnika, Borisa Kavace, gospođe Zupančić i tako. I sve to zaista bilo onako izuzetno s njihove strane. Prilično su nam pomogli. Čak su nas pitali da nam je potrebna i neka materijalna pomoć i to sve. Ali nijednog trenutka nije bilo dileme da se ostaje, odnosno Novi Sad je ipak nešto što nam pripada i kome mi pripadamo i moja deca. Pa evo sad i Jovana, za koju su svi od kad je diplomirala sugerisali da ona sigurno bi mnogo bolje i posao bi bolje išao i tako da ona pređe u Beograd i da je tam mnogo je veći broj pozorišta pa samim tim mogućnosti. Ali nijednog trenutka mi nismo sugerisali, niti smo govorili da ili ne, ni za, ni protiv. Jednostavno, devojka je punoletna, ima pravo da se opredeli, kao što sam ja moje mami saopštila, koja je jako plakala zbog toga što ja odlazim. Ali sam ja donela tu odluku, tako i moje ćerke.
Evo sad Jovana, ona jednostavno misli da može odavde da dobaci tamo gde bi eventualno sve bili angažmani i sve ostalo, ali jako voli Novi Sad, isto tako i Bejba. Tako da je ta neka uzajamnost više jeste unutar naše porodice u smislu podrške svakog ponaosob, uvažavajući njihovu profesionalnu orijentaciju. Ono što je za mene kao roditelja prilično lepo i značajno je to što je Jovana je bila srednja škola, drugi, treći razred srednje škole i balet je išao sve teže. I onda sam ja posavetovala da eventualno pokuša akademiju, jer je ona već počela malo da izlazi uveče. I vraćajući se iz grada, ona bi nama sve prezentovala, sve karaktere sa osobama koje bi susretala tokom svog izlaska. Od taksiste koji je vozi do, ne znam, onog na mlekoteci, prva ona diskoteka za deca i tako. Pa, prikazivala bi na sve te karaktere, ja sam osjetila kod nje tu lakoću transformacije i tog odličnog detektovanja i sakupljanja karakternih osobina i dobru, verodostojnu prezentaciju. I ja joj predlažem da ona pokuša akademiju s tim što i kada je prime, da bude vrlo oprezna, ali ako ne završi akademiju, ona će imati samo osnovnu školu. To je bila tako jedna mala roditeljska zamka. Da se baš ne ponašam represivno, ali eto, čisto saznanja radi. I ona ni jedan ispit nije pala, u roku je završila akademiju. Međutim, posle toga, kao prvi potomak Balaševića, koja počinje da socijalizuje svoju ličnost i svoju profesiju, nailazi na prilično zatvorena vrata i nju je to jako pogodilo. Ona je 2 godine jako patila, zbog toga nije bila posla. U to vreme Jelena je studirala komparativnu književnost sa prosekom 9.9. Vrlo uspešna, ambiciozna, međutim, teško je bilo što sestra pati. I onda je pitala Jovanu, je li na Akademiji umetnosti ili ima i odsek režije? Kaže Jovana, da. A znaš šta, upisat ću ja, kaže, i režiju. Znaš, ja kad diplomiram, kaže, na režiji, ja ću tebe uvek birati za predstave koje ja budem radila kao reditelj i imat ćeš posla. I to se zaista dogodilo. To nije bila tako samo jedna utešna fraza ili rečenica razumevanja, nego zaista delo. Beba je vrlo uspešno diplomirala, paralelno studirajući i režiju na komparativnoj književnosti. Evo sada je na 4. godini režije i od prošle godine za svoje i ispitne predstave i diplomski rad poziva Jovanu i to vrlo lepo. Onako, ona jako lepo zna sa Jovanom da radi. Izvlačeći, evo sad su svi komentari za Jovaninu predstavu Pepeljuga u kojoj igra i naravno za ovu pozorišnu predstavu Čekajući Godoa, gde je trećina porodice u predstavi. Ona je izuzetno Jovanu povukla i onako je dobro formira kao glumicu. O producentskom poslu, ona kaže. Sva ta naša i, da kažem, negde polna predispozicija, disperzivne koncentracije, mogućnosti da se u istom trenutku na različitim, dijametralno različitim prostorima i angažmanima razmišlja podjednako. Eventualno, znači, onda drugo ta roditeljska anticipacija, predvideti 2 koraka unapred, jeste u stvari producentski posao. Nekako uz Đorđa, organizujući mnogo toga od mogućnosti da sam deo organizacije njegovih koncerata, jednim delom u sektoru scenografije, kasnije u okviru njegovih angažmana, kada je nestalo institucija koje su, državnih institucija koje su izdavale ploče, odnosno CD, to je tada krenulo putem lične inicijative. Onda sam se ozbiljnije angažovala u eventualnom radu koji je dobro rezultirao prepoznavajući poslovne partnere, izdavače za Đoletova dela. Kasnije organizovala sam ovu akciju, humanitarnu akciju 2000. godine sa željom zaista da kao građanin sa svojom roditeljskom svešću i društvenom pomognem u tom trenutku promene koje bi eventualno već u nekom i možda kraćem roku najavile tu neko
visoko saosećanje svih nas, znači neku sociološku vrednost i organizovala sam, kažem, tu humanitarnu akciju Novosađanče, koja je rezultirala podelom 6000 paketića za svaku bebu i dan danas, ovako kad prođem ulicom, priđu roditelji sa sada već decom od 5 godina koji kaže, e, ova teta ti je poklonila prvi poklon. Tako da je to nešto, naravno, ja izbegavam to lično osjećanje. Ja jesam organizovala, ali to je bila podrška čitavog grada i gradskih institucija za podršku natalitetu, za podsticaj nataliteta. A ovako, kažem, kao producent, po definiciji je usledilo nakon eto, nekih nepredvidivih okolnosti koje su mi se dogodile kao pedagoškom radniku, koje sam radila u gimnaziji Sidora Sekulić i eto, pominjala sam da nam se to dogodilo sa Jelenom. Uz to i bombardovanje, ona je trebala je terapije, ja sam krenula sa njom kao roditelj u pratnji i negde sam zbog toga društveno bila kažnjena. Dobila sam otkaz. Lično mi je teško palo, jer inače imam kompleks odbacivanja još od perioda ranog detinjstva bez oca i to mi je jako teško palo. Ali ne toliko da bih negde očajavala i stagnirala, nego naprotiv, negde sam se pokrenula dalje, smatrajući da mogu da se dobro organizujem u novim vremenima, novim poslovnim tendencijama. Ja sam upisala postdiplomske studije fakulteta FAMA u Novom Sadu za menadžment i prilično kvalitetna i dobra saznanja i predavanja sam slušala i to mi je pomoglo, evo, da se ohrabrim i nađem ovde gde sam u produkciji jednog za mene izuzetno velikog i skupog vojvođanskog filma. To je film čiji scenarijo je pisao, scenarijo za film koji je pisao Đole i muziku i mislim, ubeđenja sam, imam dobru viziju da ćemo to dobro uraditi. Ne bojim se izazova. Jedino ovako još jedan komentar kad sam upisala postdiplomske studije, onda je Aleksa otišao kod Jovane i pitao Jovanu, pa dokle mora da se ide u školu? Pa ovo je sad upisala opet nešto. Tako da to su moji početci koji su u stvari negde i, da kažem, jedan lep mehanizam ne potiskivanja, nego jednostavno prihvatanja evolucije, nekakvih ličnih, da kažem, onako usmerenja, tendencija, tokova, možda i sudbinskih. Tako da, kažem, jako mi je bilo lepo dok sam bila profesor, ali eto, okolnosti su neke druge. Na pitanje da li joj je život dao sve što joj pripada, Olivera Balašević kaže. Jeste život, ali mislim i negde iskonska, moja iskonska čežnja za životom. Jer negde kao dete u nekakvim okolnostima koje su bile predodređene, neki koncept koji su još ispisali moji roditelji, me je negde od da kažem, onih ranih trenutaka spoznaja šta je i kako je to tvoje okruženje i ko si ti u tom okruženju omogućilo da se ja zaista iskonski onako borim za život, ali i za život u svim njegovim oblicima, u svoj njegovoj punoći. Ja sam, inače, kako moja čerka kaže, jedan neuračunljivi optimista i zaista nemam trenutaka onog koji navodi na osjećanje nekakvog kajanja, promašenosti, uzaludnosti, izgubljenog vremena ili tako nešto. To ne. Kao i u trenutku, smatrajući to zaista svojim najvećim zadatkom u životu, trenutak saznanja o povredi naše ćerke, jednostavno sam se potpuno kao vojnik negde konstituisala, shvatajući da se sve treba prolongirati, i taj emotivni, svaki drugi, a pogotovo uobičajeno ponašanje roditelja kad se tako nešto desi. Jer mi najčešće posegnemo za uobičajenim ponašanjem i propustimo onu stvarnu sposobnost koju možemo da proizvedemo, ne bismo li nekom pa i sebi pomogli. Tako je bilo i u toj situaciji i sve to negde me je onako, da kažem, dodatno jačalo i dobro informisalo da ja mogu, da
Imam snagu, ali isto tako imam i popustljivost i slabost koja me navodi ponekad i na neke anksioznosti, na neke nesigurnosti, ali se ja ne želim na to. Ja znam da mi to pripada. Kao i sad, recimo, ove zrele godine, isto donose neke nove uvide koji su mi, kažem, ne govorim to iz ubeđenja, nego iz doživljaja. Donose mi tako nekakve promene koje su i, da kažem, i psihološke, i fiziološke, i sociološke, i tako. Ali su to za mene samo, tako kažem, i spoznaje i zadaci koje ja na svoj način, znači svojim performansima, treba negde da rešim, razrešim ili ne rešim. Rođen pod sretnom zvezdom magičnom, ali nad ovom zemljom generalno tragičnom. Čemu sam bliži? Tri put pogađaj. A na pitanje po čemu bi volela da je pamte, odgovara. Pa definitivno, veći deo razgova smo pričali o deci. Definitivno deci. Gledajući ovu predstavu čekajući Godota, ispitnu predstavu moje Jelene. Prišli su mi prijateljice, moja prijateljica Ksena i tako, Ivana i moja kuma i tako još. Prišli su mi i rekli, kaže, tebi je sa sigurno puno srce. Pa do tog trenutka nisam znala šta znači reč puno srce. Ali u tom trenutku jesam. Bila sam tako duboko dirnuta, tako jednim entuzijazmom moje dece da nam negde prikažu sve ono što su bili zaista naši svesni trenuci učešća u njihovom životu. Negde nagrada za sve ono i kada možda i ako smo negde imali propust u njihovim životima, tog trenuta sam shvatila da oni u našem životu nisu imali propust, da su dobro radili, da su dobri ljudi, da su se dobro odredili i negde mi je to onako zaista najveći uspeh u životu, smatrajući da će i oni to poneti od kuće i da će to imati za kriterijum vrednovanja svojih uspeha. Na dan kad sam rođen, tu je posađen orah. I u avli i pod gustom krošnjom sad igraju se deca. Neki novi klinici.
se kockam,